sutra u Gradskom kulturnom centru od 14 do 17 časova grad Užice i ove godine poklanja užičkim maturantima završnu žurku. Kao što rekao, u organizaciji Gradskog kulturnog centra, mi smo sigurni da ćemo im pružiti dobar provod, da će nakon jedan najlepši način, uz najlepše uspomene završiti ovu školsku godinu, naravno uz puno sreće na upisima na više škole i fakultete. Kao što rekao, to radimo u saradnji sa gradom Užicem i sa organizacijom učeničkih parlamenata učeničkih srednjih škola. Muziku ćemo obezbediti kao Gradski kulturni centar, nastupit će DJ Krčmar i DJ Glavaš. Maturantska žurka naravno besplatna za sve maturante kao poklon grada Užica. 902 maturanta imamo u ovoj generaciji 2005. Ja sam siguran, dali smo stvari sve od sebe da im napravimo sutra jedan dobar provod, i pozivam naravno sve maturante, svi su dobrodošli na jedno dobro druženje i jedan dobar provod.